Ja sam Rastka jutros videla, znači bio je u lošem stanju. Odveli su ga na južnu stranu. Jedan od njih mi je rekao on je kriminal, da je on kriminalac. Loše izgledao, izbezumljen. Jedan čak od kolega mi je rekao da su oni pod stresom, velikim stresom, jutros kad sam došla u 7 sati, da su veliki stres pretrpeli. Na njih 4 čak je bilo 20 koji su ih napali. Ja mislim da je policija trebala ili da ih kazni ili da ih privede, da pozove nas roditelje. Ipak mislim da policija nije trebala da nastupa kao što je nastupila. Ima i snimci, vidi se kako su ih maltretirali, vukli po podu. Jedan od njih kaže kolegi je pocepana majica. Znači oni su se branili. To se vidi na snimku. Pa rekli su nam da sada ne možemo 48 sati da ih vidimo, da možemo jedino advokata da pozovemo. Oni uporno tvrde da oni su kriminalci, da su banda. To su deca, mladi. Možda i ako su nešto pogrešili, znači ne treba nasilje o kom se priča.